Peta jubilarna gastronomska manifestacija Izađi mi na teglu po drugi put se organizovala u Zrenjaninu. 17. avgusta u Srbiji počelo je spremanje najboljeg ajvara. 13. oktobra se završava takmičenje finalom u Beogradu, na kom će biti 30 pobednika iz 30 gradova ukoliko se organizuje takmičenje. Inače, u protekle 4 sezone obišli smo preko 100 gradova, imali smo oko 9000 učesnika, oko 500 takmičarskih ekipa po sezoni, napravljeno oko 17000 tegli ajvara, a ono što je zaista da za svaku pohvalu jeste da je samo u protekloj sezoni karavan videlo oko 150000 ljudi. Taj rekord smo borili već pre jedno 5-6 gradova i evo sada se bližimo kraju pete sezone i ostalo nam još nekoliko gradova do kraja. Ovdje ima maksimalan broj prijavljenih ekipa, što je 15, imamo i maksimalan broj izlagača u okviru tegla bazara, ima ih 8 koji su iznali sve svoje domaće proizvode, rukotvorine, svašta se može eto, videti, probati i kupiti. Onaj ko pobedi nosi kući smederevac, onaj čuveni šporet na drva na kojem se i najbolje sprema ajvar, da možda vežba za finale. Zamenik gradonačelnika Saša Santovac i direktor turističke organizacije grada Zrenjanina Zoran Ljubotina otvorili su manifestaciju i obratili su se prisutnima. Ovo je prilika za promociju naših vrednosti, za promociju naših brendova, jer definitivno država Srbije ima veliki broj vrednosti, a ujedno promocije turizma, da dođete u Srbiju, da dođete u Zrenjanin, znači imate šta da vidite, imate mogućnost da pojete kvalitetnu hranu, ukusnu hranu i to je ono što jeste nešto da mi trebamo na daljem radu da radimo na promociji vrednosti koje imamo kako država, tako i sam grad. Turističke destinacije su jako bitne i uopšte promocija turističkih destinacija za grad i okolinu je izuzetno bitna. Ovo je samo jedna od manifestacija koja šalje lepu sliku u svet o Zrenjaninu. Zrenjanin nije samo grad dana piva, ja sam to više puta govorio, on je grad manifestacija, grad festivala. Znači i ovo je jedna koja će da bude sigurno tradicionalna i vidim da su ljudi prezadovoljni. Organizator je to odradio vrhunski ove godine. Za sledeću godinu imamo najavljeno još više učesnika, još bolji program, tako da uz kažem gastronomiju što je poznata i prepoznatljiva ovde u Banatu, ne sumnjam zaista da će da bude i dobrog ajvara, a naravno i pobednici da će da budu sigurno u samom vrhu finalnog takmičenja koji će se održati sredinom oktobra u Beogradu. 15. udruženje žena učestvovalo je u takmičenju pravljenja najboljeg ajvara. Međutim, svaka kuvarica ima recept koji čuva za sebe. Svaka domaćica ima svoju tajnu. Bilo u kolačima, bilo u kuvanju, bilo u pripremu zimnice. Ili kad bude kraj, onda te kaže, pa ja zaboravila da kažem to, a nije tačno. Zato što svaki čuva svoje recepte. Čiji vi recept koristite ovde danas na trgu? Pa, lično moj, ja sam nasledila od moje bake. Jeste vi prosledili taj recept dalje? Jesam. Kako vas je došlo ovde i šta je motiv? Nas 5 žena, a motiv je pobjeda. Ko je glavna kuvarica? Pa ja sam, posljednji. I koja je tajna? Na koji način vi pripremate? Pa tajna, u samom pečenju, u kuvanju. Šta je presudno odlučujuće? Da li kvalitet paprike ili nešto drugo? Kvalitet paprike. Kako vam izgleda ovde ova manifestacija na trgu? Prelepo nam je. Kako su očekivanja? Pa eto, mi očekujemo pobedu. Želimo da učestvujemo, zato što smo i prošle godine učestvovali, bilo nas je mnogo manje, sad nas ima malo više. Znači, moje žene, odnosno ja ih zovem moje devojke, se odlučuje da budu tu sa nama, odnosno sa mnom da nam pomognu, da svi jedni drugima pomognemo, da eto, pokušamo da uradimo nešto, da napravimo taj najbolji ajvar. E sad, naravno, svi smo tu došli da se takmičimo, ne možemo svi biti pobednici, ali mislim da samim tim što smo došli smo svi pobednici. Gastronomska manifestacija okupila veliki broj učesnika, koji su se na tradicionalni način nadmetali da naprave najbolji ajvar.